Zdravo i dobrodošli. Evo danas sam rešila da sadim krompir. S obzirom da nema mnogo mesta u bašti, sadim ga u saksije, tačnije u smart potove koji izgledaju ovako. Već sam ih pokazivala, ali u slučaju da niste pratili. Evo, već sam tu sadila paradajz. On je još mlad. A ovo su smart potovi, dakle napravljeni od platna koje propušta vazduh, vodu takođe, tako da ne morate da bušite rupe. Voda će svakako da otiče iz ovoga i neće biti prekomernog zadržavanja vode u njemu. Takođe, mislim da je bolji od plastike jer se manje zagreva. Dozvoljava i protok kiseonika, što odgovara korenovom sistemu. Tako da, ja mislim da će ovde povrću biti dobro. Ja ove godine sadim, znači, u smart potove povrće. Imam ga ovde malo u dvorištu, u ovom delu koji je najosunčaniji. Imam nešto malo gore na terasi, koja je isto osunčana, malo manje nego do duše ovde. I tako, sad ćemo da vidimo da li će nam krompir uspeti. Evo ovako mi izgledaju trenutno dalije koju je puž pojeo. E sad, postoji dva načina kako možete da sadite u saksije. Pre svega da napomenem da je neophodno da imate saksiju od minimum 10 litara. Ovo je smart pot koji ima 10 galona, što je otprilike 37, odnosno tu negde 40 litara, ja tako računam. To je jedan smart pot, drugi je malo veći. Ovaj ovde ima 15 galona, odnosno to je blizu 60 litara. I ja ću tu saditi po par krompira. Dakle, mislim da u ovaj ovde je dovoljno da stavim 2 krompira. U onaj drugi ću 3, možda 4. Inače, napominjem da malo kasnim sa time. Već je i proklijao. Nisam ga stavljala na svetlost. Pa vidjet ćemo. Bitno je da nema nikakvu buđ. Barem se ja nadam, ne vidim je. Vidjet ćemo da li će mi to uspeti, jeli? Takođe, ću prilikom sadnje koristiti mikorizu, što su mikorizne gljive koje će omogućavati bolji razvoj korena. Sad ne bih da vam čitam ovde čitavu pustu, uglavnom stavljam otprilike onako malo odokativno, merim neku kašiku, na primjer, za ovo. I tu ću malo da pomešam. Dakle, ona blagotvorno utiče na koren zato što mu ne dozvoljava da izgubi vodu ukoliko dođe do gubljenja i takođe pravi jedan zaštitni omotač oko korenovog sistema i omogućava mu lakše usvajanje hranljivih materija, što čitavu biljku čini snažnijom i zdravijom. Dobro, ja sam dakle sipala jedno 10-15 cm zemlje i sada ću da stavim krompir koji je okrenut ovako, dakle ova okca na gore. I evo, mislim da je za ovo dovoljno ovoliko. E sad, s obzirom da ne znam kako će mi uspeti, ja ću sada pokriti zemljom, znači da se ne vidi krompir. Kada krompir bude izbio, kada bude krenuo da raste, opet ću pokriti novim slojem zemlje i to ću raditi tako u slojevima sve dok ne stignem dakle do ovde. A onda ću da pustim da biljka poraste, procveta, uvene, pa da vidimo šta nas čeka unutra. Drugi način je da odmah napunite sve zemljom, što je isto sasvim ok, ali evo ja rekao da vidim da li će uopšte krenuti da raste. Dobro, dakle ovo sam stavila i sad sipam zemlju. A boga mi, mogla bih još malo. Takođe razmišljam da stavim zaštitu neku, da mačke ne pomisle da im je ovo novi WC, pa da stavim neku žicu, to ću verovatno da donesem. I naravno zaliću da ima dovoljno vlage. Ne previše u svakom slučaju. Jedina nepovoljna stvar što se tiče smart potova je što je bolje da imate nekog da vam pridržava dok sipate zemlju, jer su ivice dosta fleksibilne i često se desi da promašim čitavu tu saksiju. Ali šta da se radi, snalazimo se. Ajmo drugo. E sad, da vidite tu moju muku kako ja punim ovo.
Još jedna stvar vezana za krompir. Dakle, možete da birate ranu sortu krompira i kasnu. Ovo je kasna ili glavna sorta, znači ona se vadi negde krajem leta. Možda je ovo malo previše overkill za ovu moju saksiju, ali vidjet ćemo. Malo ćemo da ih zalijemo, dakle ne previše, ajmo. Stavljamo ovo za ove moje ticamace komšijske. Meni je nekako zanimljivo da sadim svoje povrće i mislim da će to i kod nas postati popularno jer u svijetu je izuzetni hit i neverovatno je šta sve možete da posadite na malom prostoru, na balkonu, na terasi. Iz tog razloga sam ja rešila da sadim ovaj krompir. Vidjet ćemo da li će uspjeti. Dakle, ovo mi je prvi put. Ne znam da li su mu ovdje adekvatni uslovi. Također sam ga posadila i pored paradajza koji spada u istu porodicu, tako da sad prema nekima je to dobar izbor, prema drugima baš i ne, jer mogu iste štetočine da ih napadnu. Vidjet ćemo. Nemam drugi izbor pa moram ovdje. U svakom slučaju, i ukoliko se niste još uvek subscribe-ovali, subscribe-ujte se, kliknite i like, komentarišite i recite mi da li ste vi pokušali da sadite ili da li ste uspešni u sadnji krompira u saksijama. Svakako vas ja sada pozdravljam i mi se vidimo uskoro u novom video klipu o biljkama. Ćao!